Poznati MMA borac nakon što mu je pušten video snimak na kome je objavio provokativan razgovor s Takijevom ćerkom rešio da donese sopstvenu odluku. Sve se to dogodilo pred voditeljkom Ivanom Šopić. Stanislav Krofak je odlučio da postavi Maju ultimatum i to nakon što su gledali video snimak gde su govorili o njegovim posetama klubovima gde se menjaju partneri. Mnogi su bili iznenađeni reakcijom poznate starlete kao i bivšeg MMA borca. Krofak je postavio ultimatum Maji, spreman je da raskine sa njom ako ovo uradi. Ivana Šopić je zanimljivim pitanjima tokom emisije gledanje snimaka sigurno dodatno podstakla da se ova tema pokrene i raščivija. Ja sam posetio taj klub 5 puta u životu kao neko što je otišao u neki drugi klub. Unutar ne može doći bilo ko, imaš neki kodeks, ostaviš mobilni, platiš ulaz, imaju sobe u kojima se gledaju filmovi, rekao je Stanislav. Stanislav, Ivana, naljutila sam se na njega, videla sam neku situaciju, naljutila sam se. Ja šta ću udariti na to? Nije loša namera, meni je zanimljivo što se on primio na to. Ljudi kada vide da on tako lično shvata, oni će namjerno ići na to. Znala sam da ga to nervira, pa sam to tako namjerno spominjala, rekla je Maja. Što se tiče ovih stvari, to su klubovi i to je zastupljeno u celom svetu. Što se tiče njihovog odnosa, ne želim da se mešam, rekao je Janjuš. Stanislav je govorio da nikad nije postavljao ultimatume, pa sad postavljao Maji, a rekao je ša. Ma ja sam rekao lepo da ne želim da mi se to spominje, rekao je Stanislav. Mislim da je ovo neko njihovo upoznavanje, Momo govori šta mu smeta i šta ne bi trebalo da radi njegova devojka, rekao je Anđelo.